Pevačica i pobednica najgledanijeg realitija Zadruga, Kija Kockar, prošla je kroz porodičnu dramu kada je nedavno saznala da njena majka Nadica mora na hitnu operaciju. Kako otkriva novi magazin na tržištu Diva, Nadica je primljena u bolnicu nekoliko dana pred Kijin rođendan, što je glavni razlog što nije prisustvovala slavlju. Kija o ovome nikome nije govorila u nadi da do medija neće doći detalje o zdravstvenom stanju osobe koja joj najviše znači, ali je za Divu potvrdila ovu informaciju. Otkazala sam sve obaveze u narednom periodu, jer mama mora da bude kod mene u Beogradu. Bojim se za njen život jer mi je ona sve što mi je ostalo, rekla je Kristina. Magazin Diva je u prodaji na svim kioscima svakog drugog ponedeljka i donosi niz ekskluzivnih informacija i paparaco fotografija slavnih koje ne možete videti u drugim časopisima.